tradycyjną organizuje te przemiany. To są być zwykła, ale temu być polskie tradycje i słuchajcie kody do klasy, nie było z tą aktywność na to zaczynać. Nowe godziny smo podzielili do nas widzi jawność i grać, że to budziemy otvoreno. I evo, zaista bi volela da ogrije sunce i da nam ne padne kiša, jer smatram da ćemo na ovaj način doprimeti toj radosti i dobroj pozitivnoj atmosferi koju treba Dečja nedelja da prenese kao poruku, a takođe i da podstaknemo ljude da razmišljaju pozitivno o dečjim pravima, da ih poštuju, a da deca uče i obavezama. Jedno od dečjih prava je svakako i pravo na zdrav život, a naša obaveza da ih pričamo u humanosti, toleranciji i solidarnosti. I ovo je u stvari prilika gde ne samo da mi decu učimo, već oni uče nas. I vidite kako su se oni pripremili, spremili su brojne predmete za prodajnu izložbu, došli su da pevaju, da igraju. I moram da se zahvalim učiteljima, nastavnicima, vaspitačima, direktorima škole, da se zahvalim galeriji, domu kulture i sportskom centru koji su pomogli da se realizuju ove aktivnosti i naravno podršci lokalne samouprave. A i vama medijima da se zahvalim što verujem da podržavate ovakve aktivnosti. Na sastanku smo odlučili da sredstvo uplatimo Ognjenu Petroviću za lečenje. A naravno, mnogo deci je potrebna pomoć, pa možda je ovo prilika da iniciramo ljude da